Tokom punjenja toplovoda i pripreme za tople probe desila se havarija u ulici Marije Magije Magazinović kod Narodnog pozorišta. Za 12 sati 40 kubika vode je nestalo, što je zahtevalo hitnu reakciju, kaže Zoran Šibalić, direktor gradske toplane Užice. Odmah smo se aktivirali, evo stigle su i cevi i nadamo se do petka da ćemo ovu kvar sanirati, zatrpati ovo i postoji mogućnost da se asfaltira. To je uvek tako, ovo je živ sistem i uvek postoje šanse. Toplovodi u gradu su u proseku stari između 30-40 godina. Gradska toplana je u toku ove godine zanovila oko 2 km toplovodne mreže, a planuje da se ovaj posao nastavi i da se u narednih 5-6 godina menja po 2 do 2,5 km toplovodne mreže kako bi se maksimalno smanjili troškovi. Privode se kraju i poslovi oko zatvaranja kotlarnice u Jugbogdanovoj ulici i prebacivanju korisnika te kotlarnice na blok Zlatibor. Dobili smo sve papire, no sad je ostalo samo da vidimo da li ćemo krenuti. Plašimo se loših i vremena prekopavanja. Pa ćemo, evo, znači narednih dana ćemo mi u toplani odlučiti da li da to ostavimo za iduću godinu ili da, ako vreme posluži i bude lepo, ove bi godine mogli i to da završimo. Sistemi se trenutno pune, energenti su spremni i nema sumnje da će grejanje početi na vreme 15. oktobra kada kreće grejna sezona. No, mi imamo i želju, ako bude hladnije, znači mi ćemo sigurno početi i ranije, bar sa nekim vatricama ujutru i uveče, jer je stvarno hladno. Užice je jedan od hladnijih gradova i mi tu moramo imati u vidu zbog samih građana, jer ja više puta ponavljam, naplata je izuzetno dobra, građani dobro plaćaju, redovno plaćaju i onda treba da bude i naš neki dug prema građanima da oni ljudi ne osete, ako je hladno u stanovima, da bar osete malo i toplote tu. A po trenutnim cenama energenata na tržištu neće biti potrebe ni za promenom cene grejanja, zaključuje Šibalić.